Euroregion išao je jedan od najmlađih euroregiona u Evropi i jedan od retkih koji funkcioniše u ovom delu Evrope. Vi kao što znate, mi smo članovi Asocijacije evropskih pograničnih regiona i mi smo prošle nedelje imali online forum upravo posvećen izazovima COVID-19 i prekogranične saradnje, gde su se uključili preko 70 učesnika iz različitih evropskih pograničnih regiona, naravno iz asocijacije, ali isto tako iz evropskih institucija. Naravno, svima nedostaju ti kontakti koje smo ranije imali. Ovo je 15. godina postojanja i rada Euroregiona Višnja. Mi smo imali jedan plan obeležavanja i proslave 15-godišnjice. Nažalost, nismo uspeli da se vidimo sa našim prijateljima iz Bugarske. Verujemo da, čuli smo se, naravno, postoje kontakti, ali imali smo, naravno, nameru da upriličimo jednu zajedničku konferenciju na kojoj ćemo se podsjetiti svih onih aktivnosti i projekata koje smo realizovali zajedno, da upravo Euroregion, ono zbog čega i postoje, jeste promocija prekogranične saradnje, institucionalne saradnje, da promovišemo te dobrosusedske odnose i Euroregion je upravo i prepoznat od strane Asocijacije evropskih pograničnih regiona kao lider upravo institucionalne prekogranične saradnje. Evo, dogodilo se i to da Euroregion Nišav, odnosno Udruženje građana Ponišavlje kao osnivač Euroregiona Nišav realizuje u ovoj godini jubileja ovaj vrlo važan i značajan projekat za nas. Život ne može da stane, tako i mi se nadamo da ćemo u oktobru mesecu uspeti da realizujemo i posetu gospodina Karl-Heinza Lamberca, koji je predsednik Komiteta regiona, jedna od najvažnijih i najznačajnijih evropskih institucija koja se bave regionalnom i prekograničnom saradnjom. Nadamo se takođe da će i pandemija COVID-19 nekako da se završi ili da se steknu bar takvi uslovi da mi možemo da putujemo i da se sretnemo i da se vidimo sa našim prijateljima i partnerima i da bar ovaj drugi deo ove godine obeležimo 15 godina postojanja rada Euroregiona Nišavi. Naravno da se dogovorimo za buduće planove i aktivnosti.